Za održavanje biciklističkih staza u našem gradu nije utrošen ni jedan jedini dinar. Utvrđeno je na osnovu izveštaja o realizaciji sredstava za održavanje putne privrede u 2014. godini, koji je pre nekoliko dana usvojen na Skupštini grada. Ovaj podatak iznenadio je novosadske bicikliste, jer je prvobitno planirano da se za ove svrhe izdvoji 12 miliona dinara. Biciklistima je zaista potrebna direktna i bezbedna ruta da stignu do svoje destinacije. Bicikli je sredstvo koje je daleko, da kažemo, osetljivije na takve probleme. I ono što ja mislim da je bitno reći, da ta ulaganja zaista nisu toliko velika kao kod automobilskog saobraćaja i te površine se zaista ne oštećuju toliko često kao automobilske, to jest kolovoz, tako da prosto nije jasno zašto je ostalo na nula dinara realizacija, zašto se neki hronični problemi ne rešavaju, a zaista ih ima po gradu. Trifković je istakao i da su novosadski biciklisti gradu prošle godine predali listu nerešenih problema, kako bi čelnicima ukazali na potrebu uređenja biciklističkih staza koje u našem gradu koristi hiljade sugrađana. Pa najviše ima tih izbočina od korenog sistema drveća i ima rupa. Znači, ono što je na nekom možda trećem mestu jesu prekidi biciklističkih staza. Vi imate negde nerešene imovinske odnose, negde prosto nije izvedeno, ali ova prva dva su problema nekako najuočljivija, s tim da ti problemi umeju negde toliko da budu izraženi kao recimo na Futoškom putu ili ovde u Partizanskoj ulici na jednom delu, da to zaista čini stazu nefunkcionalnom. A kako naš sagovornik ističe, u takvim situacijama biciklisti su primorani da koriste kolovoz, što svakodnevno otežava saobraćaj za hiljade naših sugrađana koji koriste bicikl kao prevozno sredstvo.